hvala Marija na ovoj priču koju si podelila sa nama i našim gledalcima. Svakako da ćemo vaše uključenje iz Niša pratiti i sutra od 6 časova pa sve do kraja našeg jutarnjeg programa, a mi se sada vraćamo razgovor u studiju i nastavljamo dalje. Juče kad sam nekako kad je stigao spisak gostiju, ali naravno i glavnih tema, posljednja na dnevnom redu, odnosno ova o kojoj sada govorimo, jeste devojčica Milog osmeha i Silovite pesnice. Ja sam mislila da ta dva nikako ne mogu da idu zajedno, dok evo pre koji minut nisam i upoznala Saru Ćirković, svetsku šampionku u boksu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Drago mi je da si sa nama u ovom studiju, ali tu je i tvoj trener Mirko Ždralo i nekadašnji bokser. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naš. Evo, ja bih, pošto ja pričam ovde već 5,5 sati, mislim da je najbolje da nam Sara kaže nešto o sebi, šta ti smatraš da je važno da naši gledalci znaju, s obzirom da nismo imali prilike da te vidimo u našem programu. A onda ćemo naravno reći i šta je ovo što si donela, tome ćemo posvetiti svakako veći deo našeg razgovora. Pa prvo, evo, ja sam Sara Ćirković, imam 18 godina i osvojila sam svjetsko prvenstvo u ovoj godini i evropsko prvenstvo i dobila pehar za najbolju bokserku. Pohađam srednju medicinsku školu. Četvrta godina. To je zanimljivo. Dakle, ti živiš u jednom trouglu, u jednom mestu živiš, u drugom ideš u školu, a u trećem treniraš. To je verovatno, mislim, ne verovatno, nego sigurno izuzetno iscrpljujuće i naporno, ali da li je tu motivacija ono što je presudan faktor? Pa tako je, ja sam išla do treće godine, do druge, pardon, u Srebrenicu, živim u Bratuncu, a u Zvorniku sam trenirala. Bilo je malo naporno, iskreno, jer sam odmah iz škole morala na trening, a to nisu male razdaljine. Naravno. U pitanju je 45 km i onda je bilo malo naporno. Sada idem u Zvornik u školu i tako mi je i mnogo lakše. Malo, da. Tako da, eto. Dobro, ali evo, ni sve ovo o čemu smo sada pričali i tom putu i svemu što treba, naravno, cijela organizacija i strategija kako sad od ujutru dok ustaneš, pa šta ćeš do večeras, to sve treba osmisliti na vreme. Ništa to nije moglo tebi da stane na put da ove godine budeš jednom rečju nepobediva. Sad, ja se ne razumem ni u kategorije, ali ono što sam uspela da saznam o tebi jeste da si pobedila konkurenciju mladinki do 18 godina, jer tako, u kategoriji do 50 kg. Može i tvoj trener da nam kaže nešto o samom takmičenju, ali i kako je raditi sa jednom ovako izvanrednom devojkom koja, eto, nema, za nju nema prosto granica. Pa evo, rekao bih, Sara prije svega ima jednu izuzetnu ljubav prema boksu, pa samim tim je postigla sve to i sve ove prepreke koje ste sami naveli, je uspjela da savlada i dođe do ovog svetskog i evropskog trona. A činjenica da 24 godine smo čekali na evropsku prije svega medalju, a svetsko zlato je prvo u istoriji Srbije, tako da to dovoljno govori o tome koliki je taj rezultat, Sara. Da, ja možda ne mogu ni dovoljno da ti čestitam, ali ni čestitke nisu to zašto si ti u stvari dala toliki, u stvari toliko sebi oduzela možda i nekog vremena za nešto što bi možda neke druge devojčice volile da rade u slobodno vreme. Da li ti uopšte imaš slobodnog vremena i kada si shvatila da je u stvari boks tvoj životni poziv i da ti u stvari u tome vidiš nešto potpuno drugačije? Pa odricanja ima stvarno mnogo. Najteže su oni neki datumi sa svojom porodicom, naprimjer slava, na koju ja već 2 godine nisam prisutna i tako te neke stvari, maturska ekskurzija. Dobro, da, to je verovatno nešto što se dešava jednom u životu. Tako je, i onda, ali kao što je rekao moj trener, kada imate ljubav prema nečemu, onda vam nije ništa problem i... I spremna sam i u budućnosti da se odrečem takvih stvari da bi postigao ono što želim. E sad, koliko sam upućena, ti si članica kluba Obilić iz Zvornika i ovo je naravno i tvoj trener. Koliko je važno u stvari imati dobrog trenera, to bi mogla da nam kažeš ti, a onda biste vi mogli da nam kažete koliko je u stvari važno da je i sam kandidat sa kojim radite spreman i da zaista je, da vam veruje. Možda je to poverenje ipak nešto što je najvažnije kako bi vaš odnos bio... takav da možemo da se pohvalimo ovakvim uspjesima. Pa tako je. Moj trener je zaslužan, koliko sam i ja zaslužan za ovaj uspjeh, mogu da kažem. Stvarno imamo jako dobar odnos i poverenje jedno drugome.
I kada ja imam neki problem i nevezano za boks i ovako i u životu, on je tu uvek bio uz mene da me podrži, da mi kaže šta valja, šta treba, šta ne treba, tako da to je jako važno. Vidimo da sluša, nemam, jel da? Ja mogu reći stvarno da izuzetno je prije svega imati ovakvog takmičara i samim tim meni kao treneru je bilo lakše doći do ovog cilja, ali svakako da je kompleksan posao trenera i plan takmičenja i samog odrastanja jedne ličnosti poput Sare koja vam dođe u klub kao dijete od ne znam 12-13 godina pa do ličnosti koja postigne ovakve rezultate, zaista je to jedna trasa teškog puta. Ali evo, hvala Bogu, zadovoljstvo je veliko kada ostvarite sve ovo što smo mi ostvarili. Da li si kada si počela da treniraš nekad zadala sebi neki cilj? Možda je to na početku prvih par treninga bilo da, ne znam, lepo udariš džak onako kako treba, pa se onda verovatno to išlo i korak dalje, ali da li je ovaj konkretno pehar zlatni nekada bio uopšte u tvojoj mašti? Pa jeste, kada sam počinjala da treniram, bio mi cilj svjetska šampionka da budem. Evo, kad sam to postigla, sad olimpijska. Ali sigurna sam, s obzirom da pričali smo o tome da je kategorija omladinki do 18 godina, a ti si nam, kad si se predstavila, rekla da imaš 18 godina. Tu si kategoriju prosto sada prevazišla i od nje si uzela ono najbolje, odnosno sebi si dala si svoj maksimum u toj kategoriji. Šta vas očekuje dalje? Sigurni smo da za vas nema, sad tek nema stajanja. Verovatno je ovo još jedan novi podstrek da idete samo još jače. Šta vas očekuje u 2023. godini i da li je sad možda ide neko vreme, neke pauze ili toga zaista nema? Pa tako je, završavam omladinski boks i prelazim u uzrast seniora. I tu želim da, to je jedno novo poglavlje u mojoj karijeri i želim da to shvatim kao jedan novi početak i da krenemo polako i da mislim da ću da nastavim sa uspjesima. Sigurno nemoj uopšte, evo, niko u tebe ne sumnja, čini mi se, nemoj ni ti, molim te, to bi bilo, nemoj, molim te, ne. E sad, s obzirom da je svaki sport skup i mnogo je tu i odricanja, pretpostavljamo i, ne znam, verovatno saveti nutricioniste, treba platiti naravno i opremu, putne troškove i ko zna šta sve ide uz to, to nam možete i vi reći. I sad, kako uspevate i to da uskladite sa još svim obavezama koje imate u samom treniranju? Pa evo, ja bih rekao, prije svega, Boksarski savez Srbije zaista ulaže velike napore da dođe do ovakvih rezultata i da mladi ostvaruju sve ovo u boksu i da se boks polako vrati, što je Sara i dokazala, na staze stare slave. Pa samim tim imamo veliku pomoć i podršku od Boksarskog saveza Srbije, tako da lakše nam je uz to sve, a naravno kroz Sarino odrastanje i dok Sara nije postala sve ovo što jeste, klub i ja sam smo imali velike izdatke i sad je mnogo lakše sve i za buduće šampione, a i za Saru sam. Sara je probila led i sada prosto ima, da, sigurna sam da će njena cela karijera biti blistava, ako je ovo početak, ko zna što nas sve očekuje u narednih nekoliko godina. Meni je zaista drago da ste došli u naš studio i da ste se predstavila i našim gledalcima i hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra. Hvala. Želim vam mnogo sreće u daljoj njenoj karijeri, ali i vama da nastavite da gradite vaš odnos i da budete još uspešniji ako od ovoga ima dalje, barem za sada, pa polako, je li tako? Hvala. Hvala puno. Hvala vam. A mi sada završavamo ovo izdanje jutarnjeg programa. Vidimo se naravno i sutra od 6 časova. Nema mnogo vremena za najavu, ali vidimo se i sutra. Želim vam prijatelj ostatak dana i ostanite uz program Televizije Happy.